Prozory su crno-bijeli. Hoćeš, Davori, da nam budeš vodič? Hajde, izvol. Možemo, je bio mlin, velika zgrada. Ovdje. Fabrika je tu bila nekad. Ta je na vrata. Ovo sad ne. Ima slika. Sandače, ovdje kako kuca u atle sandače. Idemo sad kroz hodnik. Ne znaju oni što se dešava. Courtyard. To se na engleskom zove courtyard. Hajmo u kuću. Hoće. Ajde, tetka Vinka. Ajde, sedi, mene si već. Znaš šta mi je rekla što? Čaš mi, kažu mi, rekla sam ja. Kad nećeš blatiti što radiš, nego samo čašu rakije i možeš zadovoljiti. Šta sam ja umišljeni? Gdje je ta čaša rakije? Neće ja rakije, ne. A sa jednom je doktor rekao da će to sve gore da ti bude. Ma kaže, zašto mi ne kaže istinu? Evi rekla, sino, što ću ja kuda? Molim te dok se ja ovdje nemoj čašu rakije. Ja peške ne mogu, ona dođe sin za nju, a mladim se da ja... A? Ja neću, pa ovdje. Reč. To su, ja mislim, dinje. Ovako, to su Davorove dinje. Jesi, ja mislim. Hajde da vidimo dalje. Tipe. Šta, ovo paradajz? Paradajz, da. Ovo je američki paradajz. Ova... Vidi se, ružan je. paprike. Paprike, da. Baš su dobre paprike. A ima dosta paradajza, šta pravi paradajsos? Napravila je paradajzanu čorbu. Kupus? Da, kupus. Tamo je isto vaše ono? Ne, tamo je ta komšin. Ovdje je ovako dola. Kako je to fino sve ovdje. Luk. Ovdje je bunar. Gdje si, Kaja? Paseš li to? Šta, Davor? Bunar da snimiš. Hoću. Ovo ovdje. Hidropod. Petak. Pozdravi. Koga? Ljubinku, Savka i Bojana. A neće oni pozdrav, ne javljaju mi se uopšte. Nikad. Neće ni da prime pozdrav, ni da pošalju. Šali se on. Važno je da si ti došla. A oni kad budu htjeli doći. A šta, ovo pumpa? Pumpa za vodu. Aha. Super. Odlično. Hajmo pozdraviti svi mamu i tatu. Evo, pozdravljaj svinje. Gdje si svinja? A teko ti kaj je za mnom svinja, nije imao tri operacije. Red tjetak. Nisam, evo čekaj, riskiram život ovdje svoj. Halo. Ovo sam pantalonama pivao. A, gdje si? To su tetki vinkini, ljubimci.
Gotovo je kamera. Davor, ti ćeš biti. Mačak, gdje si mačak? Hoćeš da snimiš tetku u kantu od auta. Ja zovem kanta. Eno i tetka. Pici. Pici. Reći nešto. Reći ništa. Reći nešto, Mici. Mici. Jao. Jao.